ljudi, nemoj da vas lažu, neće biti lako ni posle 7. maja i mi sami da pobedimo neće biti lako. Vraški će biti teško. Još uvek se nalazimo u krizi. Ceo svet je još uvek u velikoj krizi. I moramo da zasučemo rukave svi da bi bilo bolje. I to poboljšanje će biti postepeno. Nema lakih rešenja. Nema niko čarobnog ili magičnog štapića koji može da reši koliko problema sa kojima se Srbija danas suočava. I svako ko vam obećava, i Bele doline, svako ko vam obećava stotine hiljada i desetine hiljada radnih mesta, ko vam obećava ne znam koje plate, da ćemo letiti na mesec, da ćemo praviti aerodrome i heliodrome, ne govori istinu. Jer je vreme teško i zato je bitno da se pronađu sposobni ljudi koji će biti posvećeni svojoj zemlji, svojoj opštini, svom poslu na koji budu postavljeni.